Da bi Velibor. Kako je uspio da padne s mosta pravo vodu? Video je Petra. Što ne ideš kući, nego se mučiš ovdje sama? Došao sam da te molim da me oslobodiš snova. Ili dalje radiš onaj posao? Ne znam koji posao s vama. Ruka ruku mi je. Ću da podržiš ovo što radim. Da su oni to našli u dolu što nema nigde drugo u Srbiji. Ljudi za gljive kažu da su nešto između biljaka i životinja. Stvarno, ne znam zašto tebe zanima Borin unuk. Nemam ja nikakve veze ni sa Milankom, ni sa tim detetom. Gavrilo je moj, tako im recite, moj. Kalkanski krugovi, subotom i nedeljom, u 20. Na prvom.